Kao što znate, kada je vodovod u pitanju, tu je električna energija, kada je komunalac u pitanju, tu je najveći input cena goriva. Ta cena se dinamično menjala u proteklom periodu, te cene su se menjale i menjaće se, to je to najveći razlog za korekcije cena usluga tih javnih preduzeća. Međutim, ono što je za nas veoma važno u ovim turbulentnim i nesigurnim vremenima koje su pre svega vezane za energetiku, a kasnije za poskupljenje drugih proizvoda i usluga, nama je važno da održimo kvalitet servisa javnih preduzeća i da ona budu finansijski stabilna i ekonomski održiva. Što znači da će Piroćanci i dalje imati, naravno, kvalitetno grejanje, kvalitetnu vodu, kao i čist grad. Što se tiče tih njihovih finansijskih planova, meni je mnogo važno da iz dela profita oni veliki deo uložu u investicije, što će upravo pomoći kvalitetu usluga koje pružaju i boljem životu svih ljudi u gradu. Ja bih dodao samo kod ustanova kulture ono što sam dao kao komentar. Očekujem da ustanove kulture iskoordinišu međusobno i naprave jedan godišnji program u kulturi, to je pod jedan, a pod dva, završetkom sajamskog prostora mislim da Pirot treba da postane grad sajmova, a organizaciju tih sajmova u najvećem delu treba da preuzmu te ustanove kulture. Mislim da kod ustanova kulture trebamo da radimo na kadrovskom poboljšanju, u tom smislu da imamo tehničko osoblje koje će moći da radi u organizaciji svih ovih manifestacija koje ste pomenuli. Mi kupujemo opremu, obezbeđujemo infrastrukturu, mi moramo da imamo nekoga ko će raditi na toj opremi i ko će raditi na održanju infrastrukture. Mislim da će to biti gradskoj upravi novi zadatak da i to iskoordiniše, a i same ustanove kulture međusobno da iskoordinišu, kao i ustanove sporta i turistička organizacija zajedno, da eto poradimo i na boljem kvalitetu tih manifestacija koje su u okviru njihovih nadležnosti.